Nalazim se na sajmu zapošljavanja i obrazovanja u Kragujevcu, gde i naša škola predstavlja svoj štand. Evo sada ćemo vas provesti kroz sajmu. Gradska uprave, Nacionalne službe zapošljavanja, Ministarstvo prosvete, želim vam dobrodošlicu na ovogodišnji sajam obrazovanja i zapošljavanja. Na samom početku vama će se obratiti direktor sajma Đorđe Đelić. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, izuzetna čast je što mogu da vas pozdravim i što nas ima danas u ovolikom broju ovdje. Pozdravio bi i zamjenika gradonačelnika, gospodina doktora Nebojšu Zdravkovića, kao i sve zvanice koji su se odazvali da prisustvuju ceremoniji svečanog otvaranja. Još prošle godine Šumadija sajam je napravio jedan iskorak objedinivši ove dve, da kažem, manifestacije u jedan, sajam obrazovanja i sajam zapošljavanja, i to se postavilo kao jedna dobra priča i jedan pravi potez. Evo, drugu godinu za redom pravimo istu tu varijantu i meni je drago što mogu da vidim veliki broj izlagača kako u sektoru obrazovanja, tako i u sektoru zapošljavanja, odnosno poslodavaca. To je garant da ćemo i na ovom sajmu napraviti značajni iskorak u zapošljavanju naših sugrađana i ljudi iz okoline Kragujevca i napraviti jako dobru promociju obrazovnog sistema. Ja ne bih želeo da dužim, jer ima dosta sagovornika koji će govoriti ovde. Želeo bih samo da kažem da su obrazovanje i zapošljavanje, odnosno ono što radi nacionalna služba, u jednoj tesnoj korelaciji i da je to bila jedna ideja godine koja nas je... Uz podršku grada Kragujevca i u kojima želim da pozdravim zamjenika gradonačelnika, profesora doktora Nebojšu Zdravkovića, predstavnike Ministarstva prosvete, gradskih obrazovnih institucija, predsednike ostalih opština Šumadijskog regiona i sve naše socijalne partnere. Želim da se zahvalim svim poslodavcima koji su izdvojili vreme za današnje učešće, jer su oni kreatori novih radnih mesta. Bez njihove podrške današnji sajam ne bi imao toliko uspeha. Takođe, i sve učesnike sajma pozdravljam, posebno nezaposlene, moje drage kolege i predstavnike medija koji nas uvek vrlo revnosno prate u svim našim aktivnostima.
školi Đure Jakšić, Vesna Vićedjević. Da li nam možete reći da li se vaša škola pojavljuje prvi put na ovom sajmu obrazovanja i zapošljavanja ili je već više puta ovde? Škola se na sajmu obrazovanja pojavljuje od 2007. godine. Inače, to je godina kada je prvi put organizovan sajam obrazovanja i eto, znači, već 4. godina zaredom. Mi smo sa svojim štandom ovde, gde se srećemo sa svim onim našim nekim prijateljima iz Nacionalne službe za zapošljavanje, iz drugih škola, iz Ministarstva prosvete, razmenjujemo informacije, lepo se družimo i šaljimo informaciju o tome šta sve postoji u našoj školi, koliko je naša škola lepa i predstavljamo je svim budućim prvacima, ja mislim na jedan onako originalan i interesantan način. Koji je značaj samo pojavljivanja naše škole na ovom sajmu? Pa što se tiče značaja, to sam već negde u onom prethodnom delu izlaganja rekla, znači najznačajnije je to pojavljivanje i upravo poruka da škola, jedna lepa škola, postoji, da živi i funkcioniše u Rači, znači sama ta poruka, samo pojavljivanje znači predstavljanje škole, predstavljanje smerova, predstavljanje svega onog što se dešava u školi, svih naših sekcija, sajmova na kojima se pojavljujemo, svih vannastavnih aktivnosti. Znači, negde po meni to je suštinski najbitnija neka poruka koju sa pojavljivanjem na sajmu trebamo da pošaljemo. Sada je doba kada se osmaci pripremaju za upis u srednju školu. Da li imate neki savjet za njih? Pa ovako, prvo i osnovno ono čemu trebaju osmaci da vode računa je to šta je to što njih interesuje. Kroz 8 godina školovanja oni su već razvili neka interesovanja. Da li su to srpski jezik ili neki jezici strani, ili je to matematika, društvene nauke, da li je to fizika. Već negde svaki osmak ima razvijena neka interesovanja i zna koji su to predmeti koji mu idu nešto lakše, što bi se reklo, i koji su to predmeti sa kojima kuburi i koji uči sa teškom mukom. Znači, to su ta interesovanja koja su veoma bitna, jer ona pokreću čoveka na aktivnost. Ona su ona koja nam daju snagu da nešto radimo sa voljom ili da radimo bez volje. Ako upišete školu za koju niste zainteresovani, onda je veća verovatnoća da će tu da budu poteškoće, da će da budu češći izostanci, da će da bude slabiji školski uspeh, jer, znači, još jednom kažem, ako me nešto ne interesuje, onda to radim sa teškoćom. To je ta motivaciona snaga koja interesovanje nosi sa sobom. Znači, svakom osmaku i svim roditeljima osmaka bih negde posavjetovala i preporučila da porazgovaraju jedni sa drugima i da prvo pitanje na koje trebaju da odgovore šta je to što mene interesuje. Sledeće neko pitanje koje je veoma bitno je pitanje šta ja to planiram posle srednje škole. Šta ja to hoću? Hoću li da nastavim dalje da se školujem ili hoću da se zaposlim ili pak u srednjoj školi vidim neku vrstu tampon zone između osnovne škole i onog što me čeka posle. Znači, još uvek smo neodlučni, ne znamo šta bismo. Ako su osmaci sadašnji zainteresovani da posle srednje škole pre svega nađu posao, znači ne interesuje i dalje školovanje, onda u svakom slučaju trebaju da se fokusiraju na neke od srednje stručnih takozvanih škola, a pa kako su zainteresovani i znaju sa sigurnošću da žele dalje da se školuju, tu su gimnazije. Gimnazija je upravo odlična ta tampon zona za sve one učenike koji imaju dobro razvijene radne navike, znači koji imaju vrlo dobar, odličan uspeh u osnovnoj školi, koji znaju da organizuju svoje vreme kad je u pitanju učenja, koji negde u svom životnom cilju imaju i pretpostavku studiranja. Gimnazija je ta odlična tampon zona u toku koje i znači za to vreme dok uče gimnaziju imaju priliku da se preispitaju, da se upoznaju konkretno u školi u Rači, znači u našoj srednjoj školi gimnazije opšteg tipa, i proučavaju se i prirodne i društvene nauke podjednako i znači mladi ljudi imaju priliku da se upoznaju i preispitaju šta je to što upravo njih
interesuje i da onda zreliji sa 18 godina odluče šta će to da bude njihov životni poziv. Ajmo ovde da stanemo. Sada ste nam ispričali nešto o gimnaziji, da li možete da nam kažete nešto više o stručnim školama? Pa da, znači kao što sam već rekla, stručne škole su odličan izbor za sve one učenike koji znaju da ne žele dalje da nastave školovanje, ali i oni učenici koji imaju razvijena interesovanja konkretno, jako vole, na primjer, računare ili jako vole turizam i putovanja, mogu da upišu jedan od smerova u okviru naše srednje škole. Znači, postoji taj obrazovni profil elektrotehničar računara i ja bih njega savjetovala i preporučila svim onim učenicima koji dobro sporeduju sa fizikom, sa tehničkim crtanjem, sa informatikom, jer je to tip učenja i vrsta gradiva koja njih čeka u toku školovanja. Znači, po završetku 4. godine oni mogu da potraže zaposlenje i znači da rade u tom nekom domenu elektrotehnike, elektrotehničkog održavanja računara, ili pak da možda osnuju neki svoj servis, mogu da rade različite stvari, ali mogu i da nastave školovanje na elektrotehničkom fakultetu, na fizici, mogu da nastave školovanje na saobraćajnom fakultetu, uopšte znači na svim tehničkim, pa čak i prirodno-matematičkim fakultetima. Pored ovog smera elektrotehničara računara, kod nas u školi postoji i turistički tehničar i ovo zanimanje je jako interesantno i inspirativno za sve one koji vole strane jezike, koji vole društvene nauke, kojima dobro ide srpski jezik i uopšte za sve one koji vole da putuju. Negde mislim da je usklađeno i sa nekim zakonitostima tržišta i sa uopšte nekim pravcima ekonomskog razvoja u kome ide konkretno i naše područje, ali i naša zemlja, da je turizam nešto u što će dosta da se ulaže. I znači u okviru ovog smera se pre svega proučavaju društvene nauke i jezici. Po završetku 4. godine može da se radi u sopstvenoj turističkoj agenciji, različitim turističkim agencijama, ali da se upiše filološki, filozofski fakultet, ekonomski fakultet i uopšte čitav niz fakulteta iz domena društvenih nauka. Znači, to su otprilike negde mogućnosti koje nude te srednje stručne škole, odnosno smerovi koji postoje kod nas u školi u Rači. Pored 4. stepena, u našoj školi ima i 3. stepen. Možete li nešto više reći o tome? Pa, pored 4. stepena u tom području rada elektrotehnike postoji i zanimanje koje se zove elektromehaničar za termičke i rashladne uređaje. To je jedan interesantan zanat, jer prosto svaka kuća ima frižider, ima šporet, imate različite kućne aparate i po završetku te škole, znači učenik je spreman da radi na održavanju, na popravci svih tih različitih kućnih aparata. Naravno, ne samo tih kućnih aparata, može da se radi i sa klima uređajima, sve u svemu taj 3. stepen je jedan dobar i jedan veoma životan i praktičan zanat koji može da obezbedi učenicima koji ga završe solidnu jednu egzistenciju. Naravno, po završetku 3. stepena može da se nastavi školovanje na 4. stepenu, a na primjer, eto, direktno mogu da se upišu i neki fakulteti, odnosno strukovne studije, konkretno, na primjer, po završetku 3. stepena, direktno može da se upiše visoka saobraćajna škola u Kragujevcu, neki od smerova ove škole. Ukratko, to bi otprilike bile te srednje stručne škole, odnosno obrazovni profili koje učenici mogu da upišu u okviru srednje škole u Rači. Dobar dan, dragi gledaoci. Danas ću vam pričati o festivalu Frankofonija, gde su učestvovali učenici naše škole pod vojstvom profesora Majera Dlumića. Dobar dan. Da li nam možete reći nešto više o festivalu na kome ste učestvovali? Svakako. Festival na kome smo učestvovali je festival pozorišta na francuskom jeziku. Učenici naše škole, kao i učenici iz 18 škola u Srbiji koliko ih je učestvovalo, spremali su predstavu na francuskom jeziku i onda svi ti učenici izvode svoje predstave u Beogradu na festivalu
koji je održan u periodu od 8. do 10. aprila. Pošto se sve to završilo, kako ste se vi osjećali? Verovatno ste dobili dosta pohvala i su oni veliki deo publike. Pa da, dosta pohvala je stvarno pristiglo. Mi smo i ranije imali podršku nekih ljudi koji su nam stvarno značili, čina podrška, bezuslovna podrška je dosta bitna za nas, ali nakon proglašenja, znači osvojenog drugog mesta, stvarno smo bili dosta ispoštovani i jednostavno, ja mislim da je naša predstava bila omiljena među svim tim predstavama, znači da su gledalci baš nju najviše i videli negde među prvom. Šta da možete reći o ostalim učesnicima o vašoj konkurenciji? Što se tiče konkurencije na festivalu, je učestvovalo negde oko 18 škola iz Srbije, iz inostranstva, iz Francuske, Češke, Slovačke, Mađarske itd. I smatramo znači, da je konkurencija ove godine bila poprilično jaka, možda čak i jača nego prošle godine kada smo osvojili 3. mesto. Ali ono što je bitno, to je da smo mi upravo ovim pokazali znači, da iza nas stoji određen kvalitet i da za razliku prošle godine kada se nije ni znalo odakle dolaze naši učenici, na koju se konkretno račun misli kada se govori o našoj školi, ove godine su učenici dolazili da gledaju našu predstavu baš sa određenim uverenjem da će biti neka kvalitetna predstava i da je izgovor francuskog tu baš ovako kako... s'il vous plaît, si vous amusez comme cela, moi, je ne voudrais plus être malade. Contentez-vous de 4 francs. Je ne m'étonne pas si je ne me porte pas si bien ce mois-ci que l'autre. Je dirais à M. Bourgon la peine qu'il mette ordre à cela. Alors commence tout ceci. Oh mon Dieu, il n'y a personne. J'ai beau dire, ils me laissent toujours seul. Il n'y a pas moyen de les arrêter ici. Toilette, chien, coquille, toilette, où es-tu? Toilette, viens ici.
mieux que les choses soient de la sorte, ma fille. Ils disent que c'est un grand jeune garçon bien fait. Oui, mon père. De l'État. Assurément. Agréable de sa personne. Sans doute. C'est pas mon physionomie. Très bon. Sage et bien aimé. Tout à fait. Fort honnête. Le plus honnête du monde. Tu parles bien à délégué. C'est ce que je ne sais pas. Et qui sera reçu les sandals Boileau. Oui, mon père. Oui. Est-ce qu'il ne te l'a pas dit? Vraiment. Qui vous l'a dit à vous? Monsieur Tourgon. Il faut bien qu'il le connaisse puisque c'est son fils. Rade Domanović, da vas pozdravim u ime svih nas, celog kolektiva, da otvorim ovogodišnju okružnu smotru recitatora Pesniče naroda mog. Labudići mali još ne mogu znati koliko im vredi njina dobra mati. Ona brigu brine, dio njima svima, kraj sebe ih voli. Domanović, 87 pesama, odbrana našeg grada. Pesma 3. Govoreći o ljudima, moram da savladam averziju koju osjećam kad moram da govorim o tuđim osobinama, postupcima i namerama. Možda zato što svaki čin, makoliko moralno određen na prvi pogled, zamagljuje se neiscrpnim kategorijama opravdanja, optužbe i obrazloženja. Kad ti srce zakuca jače, kad ti se, a ne znaš zašto plače. Kruti pritiska nevidljivo breme, tebe je malo ljubav i seme. Kada ne znaš sa sobom šta da radiš, cijel dan kosu češljaš i gladiš, pa stalno zviždiš kao da si ptica. Tebe nježan cvijet ljubavi niče. Kad od radosti sav se ozariš i ni za šta na svijetu ne mariš. Cijelu noć tebi se ne spava. Korak od mene. Jutro je odano i blago. Cilindar zaboravljeni zečevi u glavi mađioničara. Ogledalo modro od zavesa cvokota i neoprane kose pred nogu. Kafa se hladi. Jutro modro od ogledala, ja od jutra. Ostavila nepoželjne ruke, zgrabila tuđe lice, u grču oči i stranac u prolazu. Moje ime je u tajni. I ona me oblači polako u spakanu za vrata. Krišom se sušim na razdaljini stvorenoj sračunato. Krišom je krišom kad je na prstima sreće što u meni raste nedefinisano. Momak ide vragolan, po gori se širi. Lep je, kono lepi dan što kroz goru viri. A sa gore, kraj potoka, stazica se dala, jedna moma milavka, tu je rublje prava. A kad spazi vragolana, povikala seka. Oj stazice, oj tana, nadones ga meneka. Viknu moma, pa ti brže, za žbun jedan zađe, a momak se čisto drže, čudo ga snađe. Jedno toplo večer, pred kraj leta, dao si mi prvi osmeh. To je videla reka svojim sjajnim okom koje po njoj plovilo i kraj koje smo šetali. Da li sam ti zaista tada bila draga? A ja sam ti dala 100 drugih osmeha. Šta ti je? Neraspoložena si? Pitaš. Ne, samo sam tu, sasvim tupa danas. Komplikovan mi je čak i ljubavni dijalog u tom filmu. Onda napiši tupu pesmu. Kažeš. Ima dana kada ti se čini da si toliko tup, da ne možeš sastaviti ni dve reči što ima. Učenici naše škole su se takmičili na 14. susretima gimnazija 18. aprila 2010. godine u Kragujevcu. Jovana, možeš li nam reći nešto više o tekstu?
Radili smo predstavu Otvorena vrata, to jest radili smo 2 epizode iz iste serije u trajanju od 45 minuta. Stefane, koliko ste dugo spremali predstavu i kako su utisci? Pa predstavu su spremali 4-5 dana, što je veoma malo u odnosu na ostale ekipe koje su spremale po 3-4 meseca, imali smo samo jedan dan za čitalački program. Ukaži da recimo kako je bila organizacija? Pa organizacija je bila super, devojke neke su pokazale malo negativne energije, ali sve o svemu je bilo skroz ok. Da li je bilo grešaka ili treme? Treme je bilo, pogotovo sam što smo prvi put ovo radili, takođe grešaka je bilo, ali veoma su dobro ujedinjena ekipa i dobro su se pokrivali. Jovana, reci mi da li je bilo naporno da naučiš sav taj tekst, pošto ti si glumiš glavnu ulogu, to je Cakanu? Pa dobro, možda u nekim trenucima, ali ne suštini. Da li planirate da dajete predstavu u Rači? Da, davat ćemo u Rači, samo nisam sigurno još kod datumu kada će to bude, ali najvjerojatnije za 2 nedelje. Hvala, to je bilo sve. Dosadne komšije, galama, orkestar u kući, amnezija ili oni možda ipak nisu obična porodica. Da pogledamo. Šta ti se desilo? Gde je baka? Tata je u Kraljevu na trkama. Na kakvim trkama? Na auto trkama. Ženo, šta ti se desilo? Milice, idi za avioncem. I oni vojkom su u Kraljevu. Šta ti se desilo? Žena, a ivici nervnog slova. Velikodušna, dobronamerna, staložena, dobra majka, još bolja umetnica, sve u svemu jedna nadarena duša. Nažalost, pored smrtanog brata, nevernog muža, neartikulisanog sina, ćerke Radikala i pomahnitali komšija i jednoj takvoj smirnoj osobi, verujte, dođe njenih 5 minuta. Kvarte! Ajde, izađu da razgovaramo, pa nije smak svetan. Šta? Slušaj, ako te rekao bismo da će posla sam, mislim, ako neko treba da se kupi, toga, ti će kuće, to je drugo. Pa valjda ja imam neke od takvih u ovom gradu. Jej, ko je to rekao? Ja nisam ništa. Šta ti rekao? Rekla sam, ako te rekao bismo da će imati posla sam. Pa neko, šta si poslednje rekla? Rekla je da ako neko treba da se kući, da će biti kući. I to je. I rekla je da je oni normalno rekla. Koji bi? I oni meni rekli. A ti to rekla? Ja ništa
ovdje? Oni su nekoj tvoja. Alo! Ja sam došao! Svijeći, ja ne znam, ti znaš da ja ne znam kako je ti ću. Kako treba, moja preoda, neće gre. Iskreno se divim vašoj uletu. Predivna gospođo, meni je jako žao što ne mogu da vam pokažem svoje lice. Da vam se predstavim ko što dolikuju u prilikama kad se ljudi upoznaju. Ali shvatit ćete, to je zbog delikatnosti posla. Oni mi ništa fantaziraju. Koliko sam shvatio, vaša gospođica se našla nesrećno. Jeste, ali... Znači, nije fantazija? Ne, nije. Gdje što to? Prekidno disanje. Pa kaže vam, doktore, nije mi ništa. Što ti prestani da dišeš, žena? Dobar dan! Ja sam vaša nova komšinica, Anka Ilić. Anka Crnatranka. Da se baš ovdje seli ispod nas, pa nikada došli da se upoznamo. Katarina Anđelić. Ne, ja ne gledam televizor. A vas to ima? To vam je najviše graška. Tamo svaki 15 minuta idemo na pješ. Pa šta? Pješ? To je moj najveći hit. Pravi put. Idem sa svih strana. Sve! Može da mi daš, a neću s tobom i noćima pijaš. Si ti čuo ovo? Anka Crnatranka, umetnica. Da sam ja vama lepo rekla da podmetete bombu, ali mene u ovoj kući niko ne sluša. Ne, ima treba da se pušta samo na palmi isključivo betonetnima. I ništa više. I prednevnica divlje jagode i poslednjevnica divlje jagode. Motori! Vidite, 4 veća i 2 manja. Separate bio u dnevnoj sobi, to je to, jeli? Šank je... U trpezari bi bio prostor za specijalne namene, na primjer za krštenja, svadbe. Vasko, pogača je gotova i ja mislim da će 10 kila biti sasvim dovoljno. Da, dovoljno. A proja? Smrt je veliki udarac, pogotovo za onoga koji je. Sakara! Šta je? Debile! Debilu. Molim? Ne kada se debile, nego debil Sakara. Ne kaže se Sakara, nego Katarina! Katarina! Ale! Katarina! Ale! To je Milica! Stvarno, to je Milica! Šta joj se dogodilo? Ne znam! Milice, da li me čuješ? Jao meni, popile tablete. Jao! Ja, pa šta je uradila? Bibila se! Ubila se, hvala ću, nemojte mi ne molite, a ja nisam. Šta radiš ti cigane? Brzim jaje. Sestre, nisam bila ti prviš jaje. Ja, Milica, s kim sam ja tebe ostavila? Gdje da mi da pomoć? Evo mi disko, a ja kološu disko. Da budemo blisko, harmonika svira disko. Ja, Milena li disko, a ja kološu disko. Da budemo blisko, harmonika svira disko. Nego, a ti nali šta tebe mučim? Ja sam gladan. Ti si gladan? Pa evo, probaj. Prstima me češljaj. Kosa mi je gusta. Poljubci našmikaj mi usta. Uzmi me za ruke, vodi me sa sobom. Najlepše sam posle noći provedene s tobom. Sine rodnjaci, pa pustit ćemo rak. Bre, batke, mnogo si mi, brate drago, si mnogo glup. Ovdje, bre, nema posla bez ceki i sneg. Čak, nije to tako jednostavno. Dok sastavimo orkestar, a da ne govorimo pevačici. Coca-Cola, nabor, Suzuki, diskoteke, gitara, muzuki. To je život, to nije reklam. Nikom nije lepše nego nam. To se bak, stigli ste. Ja opet nisam ni znala da imamo diskoteke. Ne valja. Moraš tu malo
malo spontanije i sa osmihom i malo ležernije. Coca-Cola, brzuzuki, diskoteke, gitare, suzuki. To je život, to se nije rekla. Nećeš na koncertu da pevaš nego u kafani, razumeš? Gledaj! Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, diskote. Jesi Luka pije? Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, gitare, suzuki. Ležernije su okreni! Pa je to problem? Coca-Cola, Znala sam, jer sam tačno znala da je primitivizam svuda zavladao, ali sam si ipak nadala da će naša kuća ostati pošteđena. Vaša sestra moj nekadašnjoj prijateljici za Evđentu zahvali što sam izgubila miliran san i zato mi sada prijatelj zao preteš streloti bum! Svinje! Nisu mama svinje. Evo ja, Mika Bata, tata, evo i Milan. Nisu svinje. Oni su odvratni svinje. Sve ide po poloj. Možemo da počnemo za 10 dana. Izvrsno, batke, ja sam zadovoljan. Još samo da nam turbo caki prorasti. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki. Pa bravo, batke, pa sad i ti da me zajebavaš od agresima, jel? E pa sad ću u biznis da ti zatvorim jednu za svakda, da znaš. Coca-Cola! Ne poručujem groblje kao mesto oporavka. Smestit ću tu bolnicu. U kakvu bolnicu hladnjaču ću da te stražam, vidjet ćeš. Coca-Cola! There's a road from Veil